se naspavao? Jesi. Uki doručkuje, on je jutro se ustao rano, Sofija još spava, sigurno sam da će uskoro i ona ustati. Ja trebalo je da pošaljem i poslala sam sad malo pre neke fakture, treba da pošaljem neke materijalne odobrenje. Svako ko radi od kuće, a deca su mu tu, zna da je teško, razume me da je teško koncentrisati se kada treba stvarno nešto ozbiljno da se uradi. Međutim, kada imam neki online sastanak, kada stvarno moram biti skoncentrisana na to što radim, kada imam nešto da snimim, kada je nezgodno da oni budu prisutni, tada se nekako dogovorimo s bakom i dekom da ih oni pričuvaju na kratko ili prosto ja pomerim sve obaveze za popodne, pa onda kada Darko dođe s posla on ih pričuva. Bukvalno parola snađi se. I u svakom će biti jedna pomora. Deca prave neki bućkuriš od voća i keksa, tako da... Ne bućkuriš, nego sladoled. A sladoled pravite? Dobro, ne znam zašto. Vidim da imam kao neku tačkicu, ali pritom je kamera čista. Jel vidite ovo? Ne znam šta je to moram istražiti. Deca su nekada kao zlato, divna, igraju se, ma veseli s njima, sve možeš, nekad se posvađaju, nekad su nemogući, prosto tako je kako je. Uglavnom, sada treba da idem do laboratorije, treba nešto da odnesem, pričat ću kada se sve to završi, sve te analize koje radim, posvetit ću tome ceo video da bi prosto, htjela sam to da spomenem na storiju, mislim da je korisno da dosta vas čuje, međutim, mislim sad s obzirom da snimam vlogmas, ceo video ću tome da posvetim, tako da idemo sada do tatine kancelarije, on je tamo uvek sam sa dekom, tako da ostavit ću decu na kratko, tamo posle ostaviti auto dok ja odem to da odnesem samo, prosto da ne bih i njih uvodila u laboratoriju. Juče sam bila u patikama, danas u čizmama, juče sam imala onaj dugački mango kaput, danas ovu kraću jaknu iz manga, nikako da se usaglasim, ali onaj kaput je toliko pretopao, ja sam kažem predobar, pretopao i ogroman je, iako je veličina XSS, ali stvarno jeste ogroman. Mislim da ću sutra snimati haul video ili preko sutra, vidjet ću, a sada idemo. Ovako je mnogo bolje, s kapama na glavama, jel tako? Idemo sada, mislim da smo se dobro obukli i krećemo. Obavili smo i to i sad smo došli do Dunavskog parka malo da se prošetamo. Retko kada dođemo u ovaj park, zato što prosto moramo da sednemo u auto i da dođemo, preko leta često, ali sad preko zime iskreno navučemo se i tu smo negde po kvartu se šetamo, tako da idemo sada malo da se promuvamo, pa se onda idemo u prodavnicu, kupimo šta nam treba za ručak, pravimo ručak. U međuvremenu treba da, šta treba da uradim? U međuvremenu treba da napravim neku izmenu koju sam poslala na odobrenje za jedan video, pričat ću o tome. Vi zapravo kada radite s nekim klijentima morate uvek poslati video na odobrenje i često se desi da klijent želi da napravi neku izmenu, tako da moram to uraditi i onda nakon toga mislim da sam završila... Ne, imamo maske već. Mama ima maske, spakovala me maske. Maski ima svuda, znači u kući imamo 2 kutije, u autu 2 kutije, samo da ne zafali. Uglavnom, evo, oni već polako prelaze, otkopčali su se, krećemo. Jako me nervira što ne idu u vrtić, ne zbog čuvanja i zbog čuvanja naravno, jer često stvarno žongliram bukvalno s vremenom. Međutim, zbog tog druženja i zbog svega, a najgore od svega što sad, ajde što i ne idu u vrtić, nego što sad ne idemo ni kod prijatelja, ni kod rodbine, sve nešto izbegavamo, kontakte koliko možemo, tako da jedva čekam da prođe ovaj period, stvarno. Ova devojka toliko lepo peva da su mi suze krenule na oči, bukvalno. Ćao! Ko je tu?
to je jako prljavo. Prljavo, sreću, tu izgleda se renovira ovaj lokal. Ovde je nekada u Dunavskoj ulici, tu su bili pasaži, tu su bili svi moguće butici, sad je to nekako zamrlo. Zapravo sad je nekako sve prešlo u tržne centre. Baš me zanima da li će ove godine biti ledeno kraljevstvo i klizanje. Voljela bih iskreno da bude, zato što stvarno ulepša park i bude baš ona prava magična zima i predivna. Ljudi, ja sam stvarno lujka, znači juče nisam ponela kapu, danas rukavice, pritom moram da kupim rukavice, pošto nemam ni jedne, ne znam gde su mi. Ja stvarno volim leto, ja sam se rodila na jesen, lepa mi je nekada malo jesen, ali ja volim kad je toplo, ovo kad je zima i kad ovako duva vetar, ja stvarno to ne volim. U redu mi je da budemo malo na snijegu, ali koliko mora, što bi se reklo. Tako da uopšte ne uživam u zimskoj idili koliko bi trebalo. Uki se ukumirao, ljudi, Sofija smo pevale punim glasom. Ja vam se kunem, pesma je lek. Ja dok vozim, dok pevam, to je kao neka psihoterapija. To je 100% istinito. Meni je ovaj duks tako zgužvan, izgleda da je bila neka dobra pesma na Zvezdama Grande dok sam peglala, pa nisam dobro ispeglala. Uglavnom, može li musaka za ručak? Može? Može. Šta je najveći izazov? Smisliti šta danas da kuvam, tako da često se tu vrte neka slična jela, ali ja se uvijek trudim da dodam neki drugačiji, neki sastojak, da bude barem malo drugačije, barem drugačiju salatu. Uglavnom sad ću da pravim musaku sa pire krompirom, malčice ću da snimim. Inače, zaboravila sam da imam večeras predavanje, to sam već rekla, čini mi se u autu, što se Molen Akademije tiče. O njoj ću vam još posebno pričati, stvarno, ko se bavi poslom koji se ja bavim, ali prosto ko ima neki svoj biznis na internetu, ko želi da radi u marketinškoj agenciji. Ima tu još raznih poslova kojima bi ovaj kurs koji prilično dugo traje i stvarno je konkretan, radite konkretne primere, radite stvarno, nije onako suva teorija, nego stvarno radite na primerima, tako da stvarno je sjajno za sve kojima je ovaj posao, što se marketinga tiče, što se tiče brandinga, brendiranja i tako dalje, interesantan, ali da sad ne pričam pre pravljenja musake o tome, pričat ćemo o tome nekom drugom prilikom. Ako sam sigurna da većina, ako ne i svi, znate kako se pravi musaka s pire krompirom, uvek se nađe nekoliko njih koji će me pitati podeli recept, ali verujte mi, nekad verovatno i vi kada pratite zapitate se Bože što ona to deli, pa to svi znaju ili tako nešto, ali prosto uvek ima pitanja. Tako da ću samo kratko, neće, ovo nije video recept, dakle baš bukvalno spontano i kratko. Dakle, prvo kuvamo krompir, sečemo luk, slušam Marka Arijela o seriji Slon, potpuno se slažem s njim. Ja sam se nadao da reditelj ili već scenarista ili kogod, da neće baš toliko da potcene našu inteligenciju, da neće baš toliko da ispadnu klošari, jadni. Kada ste gledali seriju Slon na HBO, pogledajte storije na profilu Marko Arijel, apsolutno se slažem s njim. Stvarno je bila super serija i svi smo imali neke svoje teorije, ko je ubica, šta se to dešava, davali su nam neke signale ko bi to mogao da bude i na storiju sam postavila onako upit šta vi mislite o tome, baš smo imali svi različita mišljenja. I na kraju, neću da spojlujem za sve one koji nisu pogledali, ali iskreno, kako da vam kažem, nisam očekivala baš takav kraj, moglo je to biti mnogo zanimljivije. Uglavnom, moji krompiri su se skuvali, sada ćemo da propržemo luk i dodajemo mleveno meso. Kada se luk propržio, stavljam mleveno meso. Ja volim da začinim s malo vegete, naravno ko je protivnik može da koristi samo soj i biber, ali ja ću staviti malo vegete. Iako su krompiri verovatno skuvani, ja ću ipak sačekati da bude i meso gotovo i tek onda ću da isključim špore. Pa sreću, ne može to tako brzo. Sofija i Uroš su inače izniječili mandarinu i bananu. Što se zamaglilo. Ste izniječili bananu, mandarinu, malo plazme stavili su u one modlice za sladoled i sada ne mogu da dočekaju da se to zalije. Živote lutalicu. Ja sam pukao
Bolje da raspravite ono sa stola, onaj haos, boži. Šta mislite o tome? Dakle, kada se meso dobro proprži, stavite ga u vatrostalnu posudu, zatim preko toga stavite pire krompir. Joj, da li će ikad ova deca prestati da se pentraju po nameštaju? Nadam se da hoće. Uglavnom, umešala sam jedno jaje sa kiselom pavlakom i sada ću to da prelijem od gore. Lepo rasporedim i ide u rernu da se zapeče. Dobro. Ručak je stavljen, sada treba nešto da pošaljem i nešto da snimim neke storije. Nakon toga, mislim da će koliko sad sati, pola 3, dobro, Darko će još malo doći i onda ćemo da ručamo tamo kada zapravo i bude gotovo. I meni u 5 sati počinje predavanje, tako da malčiće ću vam snimiti kako to izgleda. S obzirom da predavanje traje do 9, ja ću morati odmah posle ručka da izeditujem sve ovo i ostavit ću bukvalno samo jednu scenu da ubacim na kraju, tako da će večeras, kao i juče, najverovatnije izaći u 21 čas. Znači, kada god uđem u telefon, sačeka me minimum 3-4 poruke, zapravo na dnevnom nivou, po statistici, onako na Instagramu kada gledam, ja dobijem i odgovorim na 50 poruka dnevno, tako da računajte da mi treba minuta, odvojim sigurno sat vremena dnevno da odgovorim svakome. Često dobijate i govorne poruke od mene kada u brzini ne mogu da stignem, a želim da vam odgovorim i zaista svakome odgovorim na poruku, osim ukoliko mi nešto stvarno promakne, pa prosto, ili često mi neko nešto napiše, ja odgovorim i vidim kako prošli put sam još uvijek stoji poruka koja nije poslata. Dešava se naravno i to, ali se zaista trudim da svakome odgovorim. Šta mi teško da zamutim je palačinke, samo sekunda. Ako ste propustili na storijima, ovaj krem, ako vidite u Lidlu, obavezno ga kupite. Ovo je nešto najlepše što sam u životu probala. Što se tiče kremova, stvarno je fenomenalno. Ovaj DM bio nugat krem, koji je zapravo i mlečni nugat krem, je isto fenomenalan. Obožavam beli lino, ma volim i Eurokrem i Citripi i sve, ali ja to nikada ovako ne jedem, Nutellu na primer. Ja nikada ne uzmem sad Nutellu kao da jedem kašikom u životu, ja čak nisam neka ni ljubiteljka. Volim na primer Nutellu na američkim palačinkama, na običnim, volim beli taj krem ili ovaj Favorina, što sam vam pokazala, a deca s druge strane samo džemove. Oni krem uopšte ne vole, ni apsolutno, tako da hoću da kažem da nekada kažete vi treba deci da budete primer. Ja, moji deci, za neke stvari možda nisam dobar primer, evo ja na primer jedem kremove koji su slatki, a oni samo džem i volimo svi da pospemo plazmu, sem Darka. Kada su u pitanju palačinke s mesa, to svi znaju, ali dešavalo se i putem storije da me neko pita za meru, međutim ja stvarno nemam, ja na primer razbijem 3-4 jajeta, stavim brašna, mleka, malo ulja i prosto dobijem tu smesu za palačinke i stvarno budu fenomenalne. Kao što vidite, ja u ovom tiganju, koji sam inače kupila u Univeru i sad ne znam da vam kažem brand, morala bih da pogledam verovatno ispod, ja njega za sve živo koristim, čak i za palačinke, ne lepi se, stvarno je fenomenalno. To mi je bukvalno bila super investicija, a pritom nije bio ni nešto skup. Mikrobilje obožavamo. Danas je na meniju čija i dajkon i koji ne znam šta je, ali ćemo probati i sve ostalo, rotkvica, crveni kupus, grašak, šta god da smo probali je preukusno. Palačinke su gotove, musaka je gotova, sedamo svi za sto i ručamo. Ćao! Ćao! Vidite ko nam je došao, Romeo! Došao nam je u goste, zato što Darko sad ima nekih obaveza i onda su moji došli da budu sa Sofijom i Urošem dok imam predavanje. Naša beba. Joj, moj mali dečak, vidi ga. Mama i tata su doneli jelku koja je stajala kod njih u Karlovcima, ukrase, tako da uskoro će biti i kićenje jelke. Neće biti možda sutra, ali preko sutra sigurno. I mama je donela i zamrznutu sarmu, znači sutra ne kuvam ručak. Vidi go, naš mali dečak. On se toliko obradao sad što vidio Sofiju i Uroša, a tek oni, znači to je... Tako je. Jeste li dobro? Jesmo. Jesmo, super. Super, svi dobro, safe. Jesmo.